Kia Kockar na održanom Valjevskom Oskaru popularnosti odlikovana je sa čak dva trofeja. Na dodelu je došla vidno raspoložena, odlučna da ne krije ožiljak od nedavne operacije. Osim sa publikom i pripadnicima Sedme sile, pobednica zadruge, srela se i sa bivšim suprugom Slobodanom Radanovićem. Ne mogu više ja da vraćam se na stan. Kia Kockar dobila je još jedan Oskar i to za medijsko lice godine. Ponovo su se bivši supružnici našli zajedno na bini, a uprkos svim očekivanjima susret je protekao u najboljem redu. Popularni pevač već je premijernoj kameri ispričao kako je njegova bivša supruga posjetila njegov stan. Pa ono kao, čuli smo se pre, pa sam ga ispljuvala, pre, pa sam izbacila se iz sebe, ono kao, čao, kako si. Pa zato sam ih dovela kuće, zato sam ih dovela da se ispiški tamo pa da mogu da izađem. Nažalost, nema tepih, tako da ovo je bilo po lako se briše. Ali, da. Sljedeći put na kao ili na njega. Pusti gradske priče, pa njih priča svako. Kad život udari, ti vrati samo jako. Išla sam po mikrofon, ispiškila se, bila sam tu 3 minuta, 4 minuta i otišla sam na probu i to je to. Koliko puta sam bila kod njega, za sve ovo vrijeme od kad sam izašla, da vi ni ne znate, tako da je ovo najgluplja moguća stvar da sam stvarno išta po mikrofonu duze. A kako kaže, uskoro će njen oglas za udaju videti ceo Beograd. Uskoro ću biti na billboardima u Beogradu. To će biti moj lični oglas, bit ću u Venčanici kao zaštitno lice sajma Venčanica, tako da eto, ja pravim lični oglas. Kako za sljedećeg muža. Pozar te dobro i kad ljubiš ujedaš, ja ti staneš noko. Jer ne mogu ja se samo odlučivati, Bože moj, vidjet ću nekog, ne znam, momka prelepog, pa neću gledati neke njegove mane, tu ste vi da me otreznite. Osjećam da će mi budući muž biti ili pumpađija, dostavljač hrane, neki stilista, nešto tako, ili ne znam, doktor, neki novinar, eto, to su ljudi koji je, ili muzičar. Uskoro će svetlost dana da ugleda i nova pesma. U ponedeljak izlazi nova pesma, najvjerojatnije u ponedeljak, možda čak i ranije, ne znam, ali do ponedeljka najkasnije. Ludilo, mozga, nešto, ne znam ništa da otkrivam, to je nešto što niste očekivali sigurno. Malo je, kako ti kažem, nakon bolesti vratila se jača nego ikad. U Valjevo je imala provokativnu odevnu kombinaciju, ali ono što je važno, pokazala je ponosno ožiljak nakon operacije i time je dala jasnu poruku. Što te ne ubije, uvek te čini jače.